Pratite emisiju Ko se boji Šekspirove sestre na frekvencijama Radio Novog Pazara. Ovaj medijski sadržaj sufinansira Ministarstvo informisanja i telekomunikacija. Pratite radio emisiju Ko se boji Šekspirove sestre u produkciji akademske inicijative Forum 10 na talasima Radio Novi Pazar. Moje ime je Fahrudin, a moja današnja gošća je gošća koja je ugostila u prethodne 4 emisije različite sagovornice iz Novog Pazara. Naša Ilma Plojović, studentkinja Državnog univerziteta u Novom Pazaru, radnica predškolske ustanove Mladost. I hvala ti, Ilma, što sam sad ja preuzeo ovu poziciju da razgovaram sa tobom. Hvala i vama, Fahro. Hvala što ste me pozvali. Eto što imam priliku da vidim kako je biti u ulozi onih koji su dojuče bili moji gosti. Pa dobro, ja mislim da si ti prethodnih nedelja imala zanimljive sagovornice i da si kroz razgovor sa njima otvarala vrlo važne teme ovde iz lokalne zajednice, pogotovo teme koje se bave ženama, položajem žena u ovoj našoj zajednici, uspešnim ženama, bavila si se promišljanjima njihovim na različite teme koje preokupiraju zapravo žene u našem gradu, a sa druge strane zamisao ove emisije je bila da pruži zapravo mladima, ženama priliku da iz njihovog ugla čujemo kako oni promišljaju o nekim stvarima. Pa pre nego što sad ja krenem u razgovor sa tobom, hteo bih da te pitam, s obzirom da si ti nova, tako da kažem, u ovom poslu. Ti si imala prvi put iskustvo da vodiš jednu radijsku emisiju, da ugostiš različite žene ovde sa lokala. Kako je tvoje iskustvo? Šta ti misliš? Je li teško biti uslovno rečeno novinarka i biti s ove strane gde se ja danas nalazim? U pravu ste, Fahro. Jeste ovo je moje novo i prvo iskustvo da budem voditelj radio emisije. Nekada sam imala priliku da budem deo video sadržaja, ali kao što si rekao, prvi put da se oprobam i u ovoj ulozi. U početku je, naravno, kao i svaki početak, bio težak jer nisam znala kako će to da zvuči. Inače sam po prirodi jako samokritična i apsolutno nisam znala da li ću taj zadatak da iznesem kako treba do kraja. Naravno, ni sad još uvek ne znam da li sam u toj nameri uspela. Čućemo kada te emisije budu emitovane, ali mogu da kažem da kako je vreme odmicalo i kako je nova i nova emisija dolazila na red, svaki put sam se sve lepše i lepše osjećala i uživala u svakom tom razgovoru i naravno mnogo toga novog naučila i imala priliku da čujem mnogo lepih, interesantnih stvari. Iako su nekad gošće bile moje privatne poznanice, ja sam ovim putem naučila nešto novo od njih i što nikada u nekom svakodnevnom životu ne bih imala priliku da razgovaram na te teme. A možeš možda sa našim slušalcima da podeliš šta je to što je tebe dopunilo i osnažilo i na neki način usavršilo i tvoje znanje i neke poglede možda na svet, na ovu zajednicu u kojoj živimo? Pa kao što si rekao, imala sam gošće koje su govorile na skroz različite teme, ali jednako važne koje bismo trebali svakodnevno, o kojima bismo trebali svakodnevno da govorimo. Prva emisija je bila emisija posvećena hidžabu. To je tema koja je apsolutno svakodnevno prisutna u našim životima. Iako kuda god se kretali, svuda, znači na svim krajevima sveta možemo da vidimo žene koje nose hidžab, ali bez obzira na to i dan danas je ta tema, da kažemo, tabu tema i jako je bitno govoriti o njoj i jedva čekam da ta emisija bude puštena jer moja sagovornica Džanana, mislim da nisam mogla da odaberem osobu koja će na bolji način da predstavi ženu koja nosi hidžab, ženu koja živi sa hidžabom u velikom, odnosno glavnom gradu naše zemlje, izazovi sa kojima se ona susreće. Također moja druga gošća čiji život je sad skoncentrisan
na zapad, odnosno ona živi već dugi niz godina u Nemačkoj, također nosi hidžab. Sa njom sam se dotakla tema koje su meni jako bitne, jako emotivne, jer smatram da kako ovo društvo ide, da kažem, i živi neki život sve više iz dana u dan, vidimo da te prave vrednosti se gube i tema obedovanja, ručka, zajednice, porodice i svega toga što je povezano sa jelom o kojem je ona govorila, jer je autorica i emisije Binin Sahan gde promoviše ta tradicionalna jela sa ovog kraja. Smatram da je također jako bitno govoriti jer je porodica osnovna, odnosno primarna jedinica čitave zajednice jednog grada i društva i opšteno i da je taj ručak, odnosno ta zajednica koja se susreće svakog dana u isto vrijeme i na taj način razmenjuje razne teme koje se desile u toku dana i svoje iskustva, smatram da je to nešto jako bitno, mislim što bi trebalo da je podrazumevano, a nažalost je svega toga manje i manje. Zatim sam imala sagovornicu koja je inače rukovodilac radne jedinice i koja je govorila o izazovima u vaspitanju koje svakodnevno naravno možemo da vidimo i ja sam po profesiji vaspitač i znam koliko je to bitno i gledala sam da biram teme koje su stvarno bitne, da svi ljudi koji budu slušali te naše emisije, da to zaista, da kažem, bude nešto što će da bude njima interesantno, ali i ono što će da znači da bude korisno za celu ovu zajednicu, znači izazovi vaspitanja, kakvi su roditelji nekad bili, koja je uloga roditelja nekada bila, na kojem stepenu se nalaze sad ta prava dece koja su oduvek postojala, šta se to desilo u međuvremenu, pa sad to više ne funkcioniše kao što je nekada funkcionisalo. I na kraju sam imala gošću koja je doktor nauka, inače slikarka Ida Camović, sa kojom sam govorila o umetnosti i o tome kako se umetnost kotira u jednom malom gradu kao što je Novi Pazar, koliko ona zaista zastupljena, bitna, kako drugi ljudi gledaju na to da li od umetnosti može da se živi. Poslali smo neke bitne poruke mladim generacijama u smislu da ih odvažimo, da li zaista da rade posao koji voli i na koje načine sve mogu da zarade i da rade posao koji vole. Tako da smatram da smo odradili jedan dobar posao i da na ovome nećemo stati, nego da tek sad imamo kao neko polazište kako dalje i kakvim bismo dalje temama mogli da se bavimo. To naravno sve zavisi i čućemo kad budemo dobili neku povratnu informaciju od naših slušalaca. Ja mislim da je emisija Ko se boji Šekspirove sestre zapravo bila i utemeljena o tome da razgovaramo pre svega o ženama ovde sa lokala, a sa druge strane da problematizujemo pitanje hidžaba. Jer je posljednjih godina pitanje hidžaba jako postalo aktuelno, pa i ovo danas, ovih godinu dana što se događa u Srbiji također na jednom drugom nivou aktualizovalo pitanje hidžaba. Ilma, ti si ženska osoba sa hidžabom. Možeš možda da podeliš sa nama tvoju priču o tvom hidžabu, jer ja mislim da svaki hidžab ima svoju priču. A koja je tvoja priča? Naravno, ja već 11 godina nosim svoj hidžab i najveći deo svog života provela sam ovdje u Novom Pazaru i to je bila odluka za koju apsolutno mogu da kažem da je bila najbolja odluka u mom životu i za kojom sam izgarala mnogo godina unazad, ali kao i mnoge moje, da kažem, sugrađanke, imala sam da kažem neka sugerisanja od strane porodice koja su me, moja porodica, niko u mojoj porodici nije nosio hidžab i moja mama je smatrala da će on mene u mnogo čemu da ograniči u smislu da li ću ja moći da putujem, da li ću ja moći da se školujem, jer ne toliko davno žene u Novom Pazaru nisu imali mnogo prava
u smislu da budu deo nekih državnih institucija, čak nisu mogle da nose hidžab i da imaju svoju fotografiju u ličnim ispravama. Danas je to, Bogu hvala, sve drugačije, ali poučenim tim nekim iskustvom iz prošlosti, naravno iz najbolje namere, nekad naši roditelji žele da se umešaju u ta neke naše odluke i prave, jer smatraju da i u tim godinama kad mi želimo da se odlučimo na tako veliku stvar, da nismo možda dovoljno zreli za to i pokušavaju da nas odvrate, ali ja sam bila toliko rešena i istrajna i naravno uspela sam u tome i od tog dana taj hidžab je mene ako ništa u mom životu vaspitavao, u smislu da sam uvek gledala i smatrala da će možda neka nova osoba koja se nađe u mom okruženju da napravi pogrešnu sliku o celoj populaciji žena koja nosi hidžab na osnovu mene koja, na primjer, u datom trenutku možda neću da ispravno da odreagujem ili da, na primjer, da se ponašam. A također mogu da kažem da sam pored studija ovdje u Novom Pazaru na državnom univerzitetu 1 godinu provela u Kosovskoj Mitrovici i završila sam master pedagogije na Filozofskom fakultetu, to je ono istureno odeljenje u Kosovskoj Mitrovici i ja mislim da sam u tom momentu bila možda prva osoba sa hidžabom koja je prošetala domom, ja sam i u domu živela i koja je hodala tom ulicom i koja je možda koračala tim filozofskim fakultetom. A da te pitam, izvini, to je odlazak u Kosovskoj Mitrovici. Jeste. Kako su tvoje kolege, na primjer, ili profesori, tamo si završila master studije, reagovali na tvoj hidžab, pošto je to najvidljiviji simbol verskog identiteta muslimanskih žena. Ono što prvo vidimo kad vidimo muslimanku, to je zapravo da bude žena koja je pod hidžabom, što ne mora da znači da svaka žena muslimanka mora imati hidžab, ali ono najvidljiviji identitet zapravo je hidžab, simbol je zapravo hidžab. Kako su tvoje kolege reagovali? Si možda nekad zapazila neku reakciju? Apsolutno, to sam sad upravo htjela i da pričam sa vama. U početku mi nije bilo, da kažem, neprijatno, ali bilo mi je naravno sve je to bilo novo za mene, novo okruženje i bez marame bi se sigurno osjećala malo u početku nelagodno jer je to novo okruženje za mene. Prvi put sam u domu, delim sobu sa cimerkom, ne znam da li ću možda da njenu privatnost ugrozim, ne znam kako ću sad, kako će to sve da funkcioniše, odlazak u menzu i moment kad ja uđem i bukvalno se čitava menza u tom momentu okrene i mislim nisam nikad imala neke podrugljive poglede i slično, ali mislim da su to bili uglavnom neki pogledi čuđenja, otkud ja tu među njima. I na primjer kad bih išla ulicom, imao je jedan profesor koji mislim da je predavao na umetnosti, bio je neki profesor koji je predavao na umetnosti, on bi bukvalno se okrenuo i možda 100 metara dok ja hodam tom ulicom, pratio je moje kretanje, sve dok ja ne bih zamakla, ušla ili na fakultet ili u dom. I ono što ja mislim da je najjači na mene utisak ostavilo jeste, pošto sam ja stvarno se spremala da upišem taj fakultet i tokom čitave te godine sam morala da spremam ispite koji su bili ključni, polagala sam diferencijalni ispit da bi mogla da upadnem uopšte tu, da se rangiram na listi. Znači meni je to sve znanje o pedagogiji, svim tim pedagoškim naukama bilo toliko sveže da ja mogu sada se pohvalim da sam u toj godini bila jedini student koji je u toj godini završio master i da prvi put kad sam podigla svoju ruku u učionici da kažem nešto, da se svi okrenuli, u smislu reagovalo se isto kao da pogledao zna i da priča. Odlazim u kopirnicu, tamo me sreće, ako se ne varam, radnica koja zove Bilja i pita me da li si ti Ilma o kojoj svi profesori govore. Znači da sam bila tema tih dana, aktuelna, ali način na koji su se profesori prema meni odnosili, kakvo je to uvažavanje bilo, ja to nikad u svom životu nisam doživela. To jest, ja sam stvarno bila počastvovana. A da slika bude još zanimljivija, sa mnom na godini su bili 2 pravoslavna sveštenika. I jako je bilo interesantno
interesantno da dok čekamo neko predavanje, na hodniku stojimo ja i otac Stevo sa moje leve strane i otac Aleksandar sa moje desne strane i odlazimo zajedno na pauze, pijemo kafu preko puta fakultetu u kafiću i vodimo razne teme, uglavnom interesantne teme jer mnogo toga ja ne znam o njihovoj veri, mnogo toga oni ne znaju o moje veri, ali ono što mi je bilo jako interesantno, oni su mnogo više znali od ovih drugih studenata, tako da nikad, na primjer, nisam od njih doživjela da mi pruže ruku, da se sa mnom rukuju, jer se znali da se žene u islamu ne rukuju. Ja bih njih pitala neke stvari koje su meni bile nejasne, a tiču se, na primjer, pravoslavne vere i slično. Moram da te prekinem, Ilma, samo imam jednu natuknicu, što bi rekli Hrvati. Jer misliš možda da je hidžab doživljen, da je ta slika o hidžabu i slika o muslimanskoj ženi sa hidžabom kvalifikovana tako kao da se doživljava da je ona glupa, neobrazovana, manje vredna osoba, kad govoriš ovo sada o tom jednom čuđenju ili to na fakultetu, da su se ljudi, tvoje kolege zapravo pitale, pa evo ona zna da govori. Da li to imaš utisak da je ta slika takva, da se negde, da li je to medijski, da li je to neznanje, da li je to produkt nekakvih stereotipa i predrasuda, ali kao da je hidžab sada manifestacija jedne onako ozbiljne zatucanosti i potčinjenosti i potlačenosti muslimanske žene. Pa mislim da ima od svega toga što ste nabrojali i to da su to neke predrasude i da je to neznanje ili da se ljudi apsolutno nisu dublje bavili o pitanju hidžaba uopšte, jer kad malo dublje razmislimo, hidžab je samo jedna tkanina kojom ti pokrivaš svoju kosu, mislim. Toliko je ljudi koji iz imidža nose neke turban, mislim žena, apsolutno nemamo isto mišljenje i viđenje o tim ženama, ali mislim da je to bio slučaj u ovoj mojoj situaciji, jer naravno meni nikad oni nisu postavili to pitanje tako direktno, njima je što više bilo interesantno, ja sam uvijek bila okružena, uvijek je oko mene bilo to društvo, oni su naravno uvijek imali najlepše reči za mene, koje su meni upućivali, ali ja sam imala, da kažem, možda malo teži zadatak, jer sam stvarno želela da u najboljem svetlu predstavim to što mi zaista jesmo, da mi apsolutno imamo iste kapacitete i mogućnosti kao sve ostale žene koje ne nose hidžab, da se obrazujemo, da se krećemo, da se družimo, da funkcionišemo normalno i sve apsolutno što je da normalni građanin ovog grada može da radi. Rade i žene sa hidžabom. To što je moj izbor takav da se ja odevam na taj način jer je to jedan vid pokornosti u mojoj religiji, to je apsolutno moj izbor, isto kao što neko ima izbor da nosi piercing ili da nosi tetovažu ili da nosi, ne znam, mini suknju. Apsolutno ja uvažavam to svakog čoveka samo na način u tom smislu kako se on ophodi prema meni. Apsolutno mi ništa drugo nije bitno. Ali smatram da je u pitanju bilo to da samo ljudi su imali neke predrasude, jer pogledi koji su meni dan danas ostali upečatljivi, ti ljudi, njihove face i ta slika gde to je toliko bilo simpatično da oni profesori prilaze da pozdravljaju svoje sveštenike i ja tu stojim pored njih i koliko smo mi zaista poslali jednu sliku, da kažem, nekog jedinstva i normalnosti, da je to možda najveći uspeh bio. Ako je samo to bila misija tokom tog mog školovanja tamo i završetka tog mastera, ja mogu da kažem da sam ja presrećna. A malo pre si spominjala da je tvoja majka imala jedan ovako promišljajuće kritički stav prema tvom hidžabu. Jel se to umeđu vremenu promenilo? Pa mnogo dugo vremena je ona negodovala to, jer je njoj bilo, mislila je da će da me kao što sam već i rekla, da će to da me možda ograniči u nečemu, ali vremenom se i ona navikla. Vremenom apsolutno je to sve postalo normalno deo mene, tako da imala je naravno u početku i neke zamerke na moje odevanje i sugerisala mi je i stalno imala neke komentare, ali ja se apsolutno nisam na to
osvrtala, nego sam imala taj cilj. To je nešto što se mora, to je deo propisa, pokornosti, to su neka moja uverenja koje sam živela i koja i dan danas živim i kao što kažem, kao što sam već rekla, koja su mene sve ovo vreme vaspitavala i vaspitavaju, a iz druge strane ja znam koji je to emanet i znam kakva je to odgovornost i kao što je i Džanana rekla, mogu da ponovim tu rečenicu, u svakom momentu sam, eto makar dok sam tamo bila u Mitrovici, sam imala na umu da sam možda ja jedina osoba i prva sa kojom se osobe različitih veroispovesti susreću i da ja moram da stvarno se potrudim da u pravom smislu te reči na pravi način predstavim jednu ženu muslimanku sa hidžabom, ne da ja nešto tamo glumim ili da se ja pretvaram u nešto što nisam, nego da zaista normalno funkcionišemo, razgovaramo, pričamo, živimo i delujemo i tako dalje. A imam još jedno, Ilma, pitanje. Da li se hidžab može vezivati za to da ženska osoba koja nosi hidžab mora biti aktivna vernica? To podrazumeva da mora svih 5 dnevnih namaza molitvi obavljati. Ovo je važno za naše slušaoce koji nisu iz ovog našeg podneblja ovde. Ili ženska osoba može imati hidžab, a da ne mora biti aktivna vernica? Dobro, svakako da je u islamu primarno obavljati 5 dnevnih namaza. To je znači ono nešto što je, da kažem, najvažnije. A sve ostalo dolazi kao nadogradnje svega toga. To je kao neki stup, namaz je stup, a sve ostalo je nadogradnja. Svakako da sam ja viđala da postoje osobe koje nose maramu, a da ne klanjaju svih 5 dnevnih namaza ili čak da klanjaju svih 5 dnevnih namaza, ali iz nekog razloga svog ne nose hidžab. Znači, naravno, sve možemo to da uzmemo u obzir, sve je to normalno, sve je to viđeno i to apsolutno ne isključuje jedno od drugog. Ilma, jedno od pitanja koje se često ovako u javnosti čuje, to je da li hidžab može da bude nasilan, odnosno da li žena može da nosi hidžab pod prisilom? To podrazumeva, objasnit ću šta. Često čujemo, pa znate, ona se stavila je hidžab, pokrila se zato što je majka insistirala ili zato što je otac insistirao ili suprug ili neka okolina, ali prevashodno se uvek govori o primarnim članovima zajednice, kao da je neko izvršio uticaj na žensku osobu da stavi hidžab. Da li je hidžab se stavlja pod pritiskom ili je to stvar ličnog izbora? Apsolutno, moje lično iskustvo ste čuli. Ja sam što više imala izazov da se oduprem tome željama drugih da ja ne stavim hidžab. Znači, to je apsolutno bio moj izbor i moja želja. A također, lično ja u mom okruženju nisam stvarno nikad doživjela niti čula da je neko stavio hidžab pod prisilom. Tako da verovatno da ima tih slučajeva. Ne znam zašto se to, možda ima i država u kojima je to zastupljeno, ali moguće da dolaze ljudi do tog zaključka zbog toga što ako neka porodica, da kažem, propagira veru i deca, vrlo često možemo da vidimo i u najranijem uzrastu da nose maramu. Mi čak imamo u vrtiću devojčicu koja je predškolac i ima hidžab na glavi. I prvo što pomislim ja koja nosim hidžab kad je vidim, meni bude žao u smislu sad da ona poželi možda da ode na bazen ili da vozi bicikl ili bilo šta, da li će ona moći to da ostvari, da li će ta njena želja biti možda ista i kad odraste. Međutim, u komšiluku također imam istu situaciju i baš sam razgovarala na tu temu kako tako mlada osoba je odlučila da stavi hidžab, da li je to njoj možda neko mama njena, da kažem, naredila ili otac. Apsolutno ne. Deca u svojim roditeljima imaju najveće uzore i to su, da kažemo, prve neke figure na koje mi želimo da se ugledamo po modelu i prvo što jedna devojka želi da uradi, ta još devojčica, jeste da liči na svoju majku. Pa ćemo mi čak i u njihovim simboličkim igrama u svakodnevnom životu da vidimo kako ona stavlja maramu. Pa ja imam u vrtiću devojčice koje stave maramu jer žele da budu kao ja i slično. Tako da čim je neka, da kažem, porodica religiozna i propagira sve ono što treba da se propagira u islamu,
neminovno je da će to da bude neki dalji sled, da će to da usledi, da jedna osoba, punoletna devojka, da će da dođe do ideje da stavi maramu. Ja znam da si ti imala jako blisko iskustvo sa jednom tvojom starijom rođakom, koja je ovdje u Pazaru bila dosta poznata žena, dosta dugo je i živela, imala je jednu ovako vrlo zanimljivu istorijsku priču. Pa koliko je recimo njena priča i njeno iskustvo možda obeležilo neka tvoja shvatanja ili neki tvoj pogled na život? Možda je zanimljivo da podelimo i da ostane zabeležena i priča o toj. Naravno, ona je mnogo više bila u ovoj mojoj ulozi trenutno, jer ona stvarno bila jako interesantna ličnost i stalno smo mogli da je vidimo iz malih ekrana. S obzirom na godine, znala je mnogo toga da kaže o prošlosti u kojoj je živela, o njenom detinjstvu i o bogatoj istoriji i porodičnom nekom, da kažem, o nekoj njenoj porodičnoj istoriji, jer je bila ćerka uglednog Ahmet Age i pošto sam ja kao dete nisam imala mnogo svojih vršnjaka u okolini, uglavnom sam se družila sa starijima, uvek sam težila da budem u društvu starijih osoba i oduvek me impresioniralo prisustvo nana i deda. Tako da sam ja svakodnevno odlazila kod nje i ona je bila, kao što si sam rekao, jako interesantna ličnost. Živela je sama, bila je okružena uvek mačkama, kojima je tepala najlepšim imenima i kojima je bukvalno davala sve ono što je imala. Sav svoj novac je trošila da bi njih hranila, toliko da u jednom momentu je možda imala 27 mačaka koje su svi ljudi koji su želeli da sklone od svojih kuća donosili nju jer su znali da ona neće moći da ih odbije. Također ono što je možda jako interesantno tiče se veze između mene i nje, bilo je to putovanje moje i njeno, jer sam ja bila kao nje neki pratilac na putovanju kada je bilo obeležavanje 101. godine od borbe na Čanakalama, a kao što poznate izreke kažu da osobu tek možeš upoznati na pravi način kada s njom negde otputuješ. Eto, ja sam imala priliku da iz tog ugla sa mojom tetkatiđom provedem neko vreme u autobusu, avionu i u različitim situacijama. Ona je jako imala u tom momentu možda 83 godine, bila je jako, što bi naš narod rekao, havijezna, pronicljiva, mudra i to svoje bogato životno iskustvo je moglo u svakoj njenoj reči da se vidi. I mnogo interesantnih situacija bilo sa tog putovanja. Od momenta kako bi drugi ljudi njoj prilazili rečima nano, je li te strah leta avionom i slično, misleći da ona možda nikad nije istim putovala. Ona bi im se odvratila, okrenula i rekla, ja kad sam putovala za Chicago i Toronto 54. ti tad ni rođen bio nisi. I oni bi svi ustuknuli, joj na nešto je Nana pametna, nisu mogli da veruju, da povežu tu njenu mudrost i pronicljivo sa njenim godinama i njenim izgledom. I tamo vreme koje smo proveli naravno i svi ti sadržaji koji smo i mogli tamo da vidimo i gradovi koji smo obilazili, Istanbul, Čanakale, Ankara i tako dalje, bi možda i neku mladu osobu iscrpile i umorile, ali ona je bila neumorna, ne bukvalno svaku možda mačku koju je srela na putu u Istanbulu tela da pomiluje, svaki cvet u onom vrtu tela da pomiriše, sa svakim predsjednikom, gradonačelnikom opština je ona razgovarala njenim jezikom, on njegovim. Apsolutno svi su je razumeli i svima je bila atrakcija i ono što je jako veliki, jak utisak na mene ostavilo jeste taj edeb i vaspitanje i danas koje postoji u tom narodu države Turske, u jednom momentu kad smo trebali da budemo u jednoj kao sportskoj sali gdje ćemo da gledamo kao neki kratak film iz neke obližnje osnovne škole, svi učenici te škole su došli samo nju da pozdrave. Njoj da donesu poklon, njoj da poljube ruku i ja sad zamišljam kakva bi vest bila u Novom Pazaru da neka Nana bude gošća našeg kulturnog centra i koliko bi se, na primjer, škola ili roditelja odvažilo da svoje dete pošalje tamo da se upozna sa tom nekom Nanom koja je došla iz nekog malog grada, iz neke druge zemlje, da joj ponese neki poklon, da je poljubi ruku i uputi
reči dobrodošlice i poštovanja. Ilma, tvoja tetka Tidža je svakako deo identiteta ovog grada, u sve te karakteristike njenog života. Hidžab je deo ovog grada, ovde 80% stanovnika Novog Pazara su pripadnici bošnjačkog naroda islamske veroispovesti. A šta za tebe predstavlja Novi Pazar? Kako bi ti definisala ovaj grad? Da li te ovaj grad menja, dopunjuje? Da li bi mogla negde da odeš drugde pa da živiš neki život kao što je život u Novom Pazaru, ili ovaj grad te nekad nervira, a nekad ga mnogo voliš? Novi Pazar je grad koji može mnogo toga da vam ponudi. To je grad koji ja volim svim srcem. Iako sam osoba koja voli puno da putuje i često putujem, tek kad dođem u Novi Pazar nakon nekog dužeg putovanja, vidim da mi je zaista falio, da mi fale te ulice, da mi fali ta srdačnost koju mi, naravno, Bošnjaci, mislim da većina posjedujemo. A šta te inspiriše u Novom Pazaru? Je li on grad inspiracije, na primjer? Za stvaraoce, za umetnike, ti si umetnica na neki način. Ja volim da kažem svima koji dođu sa strane u Novi Pazar, onu jednu poznatu rečenicu kojom se svi služimo, da je Novi Pazar kao Istanbul i Sarajevo u malom. Kako kroz arhitekturu, tako i stvarno kroz narod koji tu živi i sve te znamenitosti koje mi imamo i tu kulturu i tradiciju koju ipak koliko toliko negujemo, ipak koliko god da je vreme brzo protiče, da smo i sami u tim izazovima sa kojima se susreće čitavo, da kažem, čovečanstvo, da smo mi opet ti koji nekako držimo do toga da obilazimo rodbinu. To su neke stvari koje ja ne bi stvarno željela da se iskorene u mom slučaju, jer sam ja neko ko voli da se druži. Ti ezani koje svakodnevno možemo da čujemo su jedna velika blagodat, jer to tek kad odete u zemlju u koju to nemamo priliku da čujemo, shvatimo koliko je to velika stvar. Osmesi ljudi koje susrećemo svakodnevno na ulicama, a stvari, što se tiče stvari koje me nerviraju, kao neko ko je, da kažem, eto, u slobodno vreme se bavi umetnošću i kaligrafijom, mogu da budu te estetske prirode, na primjer, kad želim da pogledam u nebo i vidim milion kablova koje se proteže banderama i apsolutno nemamo jedno deo plavog neba. I tako neke estetske prirode, ili na primjer ne reklame koje budu kičaste sa gore austro-ugarska fasada i dole ogromni neki font crveni sa crnim slovima i eto, na primjer, to može da bude kao neka zamerka, ali eto, kad stavimo na tas, uvek je više tih nekih lepših i pozitivnih stvari u odnosu na te negativne su možda samo neke finese koje se apsolutno daju promeniti. Dobro, ali to je sve negde se može promeniti na neki, možda dođe do te promene, možda se kablovi ukinu u nekom momentu. Ali za kraj te pitam ovako sad nepripremljeno, koja ti je novopazarska reč najsimpatičnija? Gde nigde drugde, ni u jednom drugom jeziku ne možemo čuti. Tu je mnogo reči. Ja imam sreću da živim sa majkom koja mislim da govori istim govorom koji se govorio 63. godine kad se ona rodila i ona apsolutno se nikad nije ni trudila da se promeni i tu je milion reči na svakodnevnom nivou koje sam možda ja usvojila nesvesno, da tek kad razgovaram s nekim vidim da me možda ne razumeju. Od penđera, od penđer jeste tenđera, pehilj, šta može još da bude? Dobro, to su 3 reči na slovo, pa mislim da je to dovoljno. Čekaj bre da se setim još neke reči, baš si me sad dao si mi zadatak, a ja imam milion u vokabularu. Čeziba. Bilo mi je jako interesantno kad sam s njom govorila o materijalima koji su nekad postojali. Između ostalog, najsmešnije nešto što sam ja mogla da čujem, bio mi je materijal koji se zove Dikse pa vidi. Santalion, borunđik i tako dalje, ali zašto Dikse pa vidi? Pa toliko je lep da bukvalno moraš da ustaneš, da se podigneš, da vidiš, da ga opipaš svim čulima koliko je on lep. Eto, to je, na primjer, nešto što mi sad pada na pamet. Milion nekih termina.
Mislim da je to dovoljno. Bar za ove slušalce koji će ovo čuti, a koji nisu iz Novog Pazara, da otprilike saznaju neke reči koje se ovde koriste. Hvala što si izdvojila svoje vreme, što si bila gošća naše radijske emisije Ko se boji Šekspirove sestre. Ja ti želim puno uspeha u radu i srećni ovi praznici koji nadolaze. Hvala puno, Fahra. Hvala tebi što si me pozvao u moju emisiju, ali ovog puta da budem tvoja gošća. I eto, nadam se da smo bili korisni za sve naše slušalce koji će nas slušati. I eto, otvoreni smo možda za neke nove ideje, savete ili teme koje možemo obrađivati u budućem periodu. Ja mislim da je ovo dobar završetak. Hvala ti što si me pozvao u moju emisiju da budem tvoja gošća. Da. Tako da, Ilma, hvala ti još jednom. Hvala vama. Pratili ste emisiju Ko se boji Šekspirove sestre na frekvenciji Radio Novog Pazara u produkciji akademske inicijative Forum 10. Naša današnja gošća bila je Ilma Plojović, vaspitačica i umetnica, a vaš voditelj emisije bio je Fahrudin Kladničanin. Ostanite na programu Radio Novog Pazara. Ovaj medijski sadržaj sufinansira Ministarstvo informisanja i telekomunikacija.